možemo da uradimo sve što se tiče dijagnostike radiološke. Ako uspemo u nekom periodu da nabavimo magnetnu rezonancu, neku malu bi za bilo, nas, da. To bi bilo, što bi ja rekao, idealno. Nadamo se da ćemo možda to iz projekata prekogranične saradnje sa telemedicinom, sa našim komšijama iz Republike Bugarske uspeti i tu nešto da uradimo. Imamo smeštene kapacitete, dovoljne opremu, imamo za sada dovoljno. Malo škripimo sa nekim sitnicama, što bi ja rekao, koje živo čine, to je posteljina, to su pižame, to su spavačice, ali trenutno idu tendere, nadam se da ćemo i to malo popraviti u narednom periodu. I jednostavno, dan za danom ide, problema uvek ima, ali problemi postoje da bi se rešavali, to je naša deviza i mi se toga pridržavamo.